Ti si već bio u Sibiru, tako da ti nije strano. Znači, možda... Pa dobro, možda... Ili kad je još bolje, da. Da ne, žalost... Mi moramo imati tešku što. Gratis. Nema pa zove kvore tešku. I sad hoće se završi posao. Nema ti, nema ništa ošto primiče. Mora njega da završi sa ovog nešto. Ja sam ovog spal, razumiš i... Da, je, vrati mi se.